Ja, Kojik. Ima li koji da čeka? Ima. Kolicina su? Jedno, 5-6. Navikao ovaj svet da se obesi vlasti u vrat. Ajde, pušti. A sigurno je bilo ovogodišnje vino, a? Nije, vino je bilo dobro, nego... Mnogo, brate, mnogo. Došao sam, gospodin. A vidim da si došao. Šta hoćeš? Pa znaš ti, gospodin Žiko? Ne znam ja ništa. Došao sam za pravdu. Došao za pravdu. Kao da sam ja pekar pa pečem pravdu. Ti misliš što tako dođeš na tezgu pa daj pravdu. A ja otvorim fioku pa izvolite moj hleb. Ja velim zakon. Ostavi ti zakon na miru. Zakon je zakon, a ti si ti. Jer ti što rod zakon? Nije, gospodine Žiko. Pa što ga onda potržeš kao da ti je rođeni ujak? Zakon i nije pisan za tebe, nego za mene, da znam koliko ti odrežem. Razumeš? Pa razumem, ali velim... Imaš li ti kantar u dućanu? Imam, gospodine Žiko. E, imam i ja. Zakon, to je moj kantar. Metnem tvoju molbu na kantar, a s druge strane metem jedan paragraf. Pa ako je malo, metem još jedan paragraf. Pa ako kantar neće da pređe na tvoju stranu, a ja metem i jednu otežavnu okolnost. Pa ako i onda kantar neće da pređe, a ja, prijatelju moje, maknem malo malim prstom, a kantar, hop, pa prevali na tvoju stranu. Pa to ja i mislim. Šta misliš? Da udariš malim prstom. A, to bi ti to. Hoćeš po drugi put da naplatiš dug od nekog, a? Nije. Boga mi, nego prvi put. A, da je prvi put, ne bi ti bio potreban moj mali prst. Bog mi je svedok. Imaš li ti nekog sigurnijeg svedoka? Nemam. Ali ja najviše računam na tebe, gospodin Žiko. Ko velim, ako te ko čoveka zamolim. Jer ti tako to radiš i u tvom dućanu. Dođe neko, pa veli, došao sam gazda Miladine da te zamolim da mi daš oku kafe i ti mu daš. Ono je espap. A nauka nije espap, jeli? Hoće meni da plati moje školovanje. 10 godina sam ja proveo u školi. Da sam tolike godine proveo na robi, ja bi izučio kakav zanat. I sad ti došao i hoćeš, dede, gospodin Žiko, makni malo malim prstom. Ja velim da ti učiniš tvoje, a ja već znam moje. Ima, znaš, ona tvoja hartija kod mene. Jaka stvar. Dužan sam ti 100 dinara, ti okupio svaki dan, ona tvoja hartija kod mene, ona tvoja hartija kod mene. Nisam ti do sad spomenuo, gazda Žiko. Nemoj više nikad u životu ni da spomeneš, jesi li čuo? Neću, gospodin Žiko. Dede, ajde. Kaži zašto si došao. Evo u čemu je stvar. Neki Josif iz Trbušnice. Ne viči, bre. Znam Josif. Taj Josif iz Trbušnice navraća kod mene u dućan. Stoka Josa opet nije pred vratim. Ajde, izađi na bunar pa mi ukvasi ovu krpu. Pa dođi posle opet da te na te nane sasluša. Oću. Oči, gospodin Žiko.
Ovo je strašno. Ovo je prevršilo svaku meru. Ja, brate, ne znam kakva je ovo zemlja. Kad u policiji mogu da pokradu policijsku pistolu. Koga pokrali? Ja, brate, držim ovde svoj veš u fasci, preto, nemam i novi i novca tičana. A zašto u fascikuli? Znaš kako, ovde mi nekako najizgodnije, a ovaj... Pa, eto, opet nema. Pa jes, kad ti ne držiš veš kod kuće kao sav ostali svet. Pa tamo još god, zato i držim ovo. Što, potkradate gaderice, jel? O, ne. Nego, znaš, ja i ovaj Tasa, praktikant, sedimo u istoj sobi. A, pa hoće da makne, jel? O, tamo, ne, neće. Nego, znaš šta, voli tako da navuče, pa kad isprlja, on opet vrati, a ja plaćam pranje. A on kad nešto navuče, pa to ne skida po mesec dana. Ovaj... A što sam teo da ti kažem, jeste, eto, malo, o toj skad, ona ne znam, ja sam, uzo mi, vrate, novca te gaći. Pa što mu ne skineš, pa nek ide go. Nemam ja tako srce. Kada hoćeš da imaš srce, ne možeš da imaš gaći. Evo, da sam Žiko, kao što ti rekao, taj Josif iz Trbušnice, navraća kod mene u dućan. I kod čovek da bome... Ti, gazda Miladine, neka stoka, pa ti ovo nisi iscedio. Doneo si vode ko da ću da se kupam. Ajde, iziđi tamo u avliju, pa iscedi to, pa dođi, pa ću lepo na te name da te saslušam. Ajde. Evo, gospodinu. Nikako ne mogu da uhvatim ko je ovde pobacio. Ovi praktikanti ne umeju ljudski ni da saslušaju. Po ovome, brate, izlazi da Ljubica... Pantić dostavlja Gaju Jankovića da je nasilno pobacio. Da Kaju Janković. No, jeste, Boga ti, Kaja Janković, tako je. Pa jeste, da bome, ali ok, kao i da ne liči na slovo, brate, nego na džeram, na veslo, na opštinski fenjer. Muško da zaneseš. Jeste, i sitno slova, ko dramlije. A igraj, a? Pa igraju, da bome. Od jutros mi čitava ona gazda Miladinova advokatnica igra. Te neće slova. Jeli, a dokle ste pili, a? Do šest jutros. Jo, sunce ti do šest, a? Šta je ovo, bre? Šta je ovi praktikanti se opet tuku tamo? Idi tamo, gosem ministra, pa im ti onako vojničko... Ništa ne brini, gosem Žiko, ništa ne... Ja, Gabri, pomogni! Oprosti, gosin Žiko. Ko Boga te molim, oprosti, gosin Žiko. Šta da ti oprostim? Kako da ti oprostim? Je li ovo državna kancelarija ili nije? Ovde treba da vlada red ili ne treba? Na vašorište, pa se rvite. Ko se gađa o državnim stvarima? Ja, gosin Žiko. Mgrč matori. Ja te molim, gosin Žiko, da mi oprostiš, ali ovo više ne može da se istrpi. Evo, gosin Žiko, Boga mi... Ne viči, bre. Pre tri dana, gosim Žiko, metnuli mi iglu u stolicu. Ja seo, pa ripno sam tri jašina u vis. Boga mi, gosim Žiko, ovo se više ne može istrpeti. Ja slobodno mogu da kažem da krvavo se naću u svoj hleb. Pa nije to ništa. Stavi malo ladne vode u lavor, pa sedi, pa će da prođe. Praktikanci, brate... Moraš malo i da trpiš. Pa zna, gosim Žiko, ja se ne ljutim, gosim Žiko, kad se ti našališ sam. Evo, ono, kad si mi registrom razbio glavu, ja sam si skidao smeja, Boga mi, gosim Žiko, časti. Ali ne trpim od njih, od ovih ovde, pa mlađi su. A šta ćeš, brate, nema kancelarije u kojoj to ne biva. Kako drugče da se prekrati vreme ako se stariji sa mlađim i drug sa drugom? Me pošali, ali brate, ne moraš da se gađaš državnim stvarima. Evo, ko sam Žiko? Pa ti kao da si išao da isediš tu krpu u Atlantski okean, ja na tebe već i zaboravio, daj to vam. Pa, ko što ti kažem, naš, taj Josif iz Trbušnice navraćao čovek kod mene u dućan, ali da bome ko čovek, jel? Gazda Miladine. Slušaj, idi sad, pa dođi posle ručka, pa ću ja lepo tebe na te nane da saslušam. Na te nane? Ajde, idi. Dobro, kako ti kažeš.
Dobro jutro, sin kapetane. Dobro jutro, stigla pošta. Stigla, izvolite. Dobro, ajde. Što lepo miriše. Na šta? Čekaj, čekaj, čekaj. Miriše na promincle. Baš si pogodila. Nego? Miriše na đoku. Na kakvog đoku? Pa eto takvog. Pa govori čoveče, ništa te ne razumem. Jel ti imaš nekog đoku u familiji? Nema. E pa ako ti nemaš, tvoja čerka ima. Ma šta to govoriš, čoveč? Ma ne govorim ja, on govori, Anđo, on. Pa koji on? Pa Đok. Ja tebe ništa ne razumem. Evo ti, pročitaj ovo, pa ćeš sve da razumeš. Bide stvarno Đok. Ma pusti njega sad, njega znamo. Preskoči to, nego od ozgo počne. Marice, dušo moja... Jel ti sad miriše na promincle? Primio sam tvoje slatko pismo i izljubio sam ga 100 puta. Čudo nije izljubio i pismonošu i upravnika pošte i... Postupit ću tačno po uputstvima koja si mi u njemu izložila. Divota, tvoja ćerka počela da šalje uputstva. Ako ovako nastavi, počne da šalje i raspise, pa onda da zavodi delovode, protokole, umjesto ko sam milisava. Jedva čekam srećan čas da pritisnem poljubac na tvoja usta, tvoj do groba verni Đoka. Đoka, nego šta? Eto, sad znaš ko je Đoka. Saseći ću joj prste da ga majci nikad više ne napiše pismo. More će da ga napiše ako hoće i nosi. A otkud tebi, jerotije, ovo pismo? Pa doneo poštar. Za nju? Pa za nju, da bom. A ti ga otvorio? Pa otvorio, da bom. A kako ću njoj ja sada objasnim da si otvarao njeno pismo? O, boga ti, otvarao sam ja i pismo malo veće, gospode, pa neću Đokino. Jesi otvarao, ali si zato službu izgubio. Pa izgubio, pa šta? Malo posedeo, godinu, dve, tek da se zaboravi i posle dobio novu službu. Jeste, ali nemoj opet da otvaraš tuđa pisma. Pa moram, Anđo, nije to što ja hoću, brate, nego moram. Znaš, ne mogu da izdržim, pa to ti je. Neko voli tuđe pile, neko voli tuđu ženu, a ja, brate, volim tuđa pisma. Slađe mi je da otvorim tuđe pisma nego da pojedem 3 porcije sutlijaša sa cimetom. A ti znaš koliko ja volim sutlijaš sa cimetom. Evo, jutros mi baš stigne hrpa pisama, znaš? Kad osjetim ja jedno miriše. Pogledam, kad ono vidi. Marici Pantićevoj. Opa, rekoh. Otvorim ga, kad ono zamiri sa Đoka. Ja stvarno ne znam šta radi ova država. Pa devojke bi trebale naučiti čitati i pisati tek kad se udaju. Ma i tad, šta će im? Da valjda čitaju kako se prave pustice iz kuvara. Tu im je muž, brate, pa komu se jedu pustice, nek uzme kuvar i nek pročita ženi. E i to što kažeš. A da bom. Nego nisi pogledala odakle ovo pismo? Daj. Pančevo. Pančevo, Pančevo, nego šta? Kažem ja tebi, Anđo. Ne šalji dete tetki u goste u Pančevo, a ti nek se dete provede malo. Pa eto, dete ti se provelo malo, sad možeš ti da se provodiš. A šta znaš, jeroti, ovo može da bude i neka dobra prilika. Đoka, dobra prilika. Ajde, bogati, dobra prilika je gospodin Vića.
I ti da si neka majka kao što treba, ti bi joj malo pokazala kako se te stvari radi. Baš mi onomat kaže, gospodin Vića, kad bi se mi orodili, gospodine kapetane, gde bi nam bio kraj? Pa šta da radim kad ga dete ne voli? Pa nisi ni ti mene volela kad smo se uzeli, pa ti fali nešto. Nego priznaj, nisi ti ni navaljivala na nju. Pa i nisam. Pa nisi da vam. Sve čekam da se okonča ona Vićina krivica, pa kad se to lepo završi, nek je onda zaprosi. Ma koja krivica, molim te, kad je kod nas nekog činovnika zavolela glava zbog krivice? Pametan je, bre, to čovjek. Pokrao je on takta, pa sad nema dokaza, znači, nema ni krivic, ne može mu ministar ništa osim da ga istara iz službe. A on baš mnogo mari ako ga istara iz službe. Skupio je, bre, taj paricu. Posedeće godinu, dve, davaće pare na zajam, ako mu se prohte ponovo u službu, sačekat će da padne ova vlada, primit će ga nova i to sa klasom. Je li istina da čovjek ima toliko para? Ne da ima, Anđo. Slušaj, samo je 14 meseci u ovome sresu. Ali ume, brat, ume. Neće taj da se prlja za sitnicom, samo na krupno hvata. A struka mu je politika. Dobre pare zarađuje na politici. Međutim, najviše zarađuje na dinastiji. Dinastija je za njega prava krava muzara. A muze, muze, nema šta, vešto muze. Teh vidiš, pritvori nekog gazdu i veli, lajao si protiv dinastije. 5, 10, 12 svedoka, ovolika akta, 5 godina robija. A jednoga dana nema akta, nema dokaza, iskazi svedoka potpuno drugčiji nego što su ranije bili i ovaj na slobodi. A gospodin Vića... E, to ti je, vidiš, domaćin čovjek. Takvog mi zeta daj, a ne džoku. A šta da radim kad ga ne trpi? Kaže da joj liči na petla. Pa ja sam ti ličio na petla, pa šta mi fali? Dobar dan, želim. E, otkud ti, Gosrvić? Evo, baš sad o tebi nešto ovdje govorim. Telegram. Telegram? Iz ministarstva. Iz ministarstva? Šta je? Šifra. Ubu, šifra. Je li poverljivo nešto? Vrlo poverljivo. Uh-huh. Anđo, ajde skloni se ti, molim te, u drugu sobu. Poverljive stvari nisu za žene. O, razumem ja to. E. Šifra, jel? Šifra. A jel važno? Ne znam. Pa jesi li razrešio? Jesam. I šta je? Ne znam. Kako ne znaš? Evo pa pogledajte sami. Plava riba. Jes, plava riba. Budi Bog sa nama. Plava riba, kljukana dinastija. Ako sam vidio šta je ovo. Lokomotiva, okrug, trt, trt, trt. Zora, kundak, vladika, fenjer, pop, svastikin, bud. Budi Bog sa nama, šta je ovo, Gosević? Znojio sam se pola sata da bih ovo razrešio. I ne razumem. Dobro, što ti ne razumeš, ali što ja ne razumem, čovječ. Hajde, ovo dinastija i ovo trt, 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 to kad bi se vezalo, moglo bi značiti ulite u narod, strahopoštovanje prema dinastiji i vlasti. Ali ova plava riba, pa ovaj pop, pa svastikim bud, to ništa ne znači. Čekaj, da to ipak nešto ne znači, Gosavić, to nešto mnogo važno. A, vidite, to sam i ja mislio. To mora da je nešto vrlo važno, Gosnović, jer nije to ono kao, na primjer, sad tebe otpuštaju i službe zbog onoga što si podmetnuo lažan testament. To ne bi moralo šifrom. Pa ne bi moralo šifrom čak ni kad bi vas penzionisali. Pa što da me penzioniš? Pa zbog onog što ste sredili čovjeku da se zaduži kod uprave fondova na tuđe imanje. Pa jeste, imaš pravo, ni to ne bi moralo šifrom. Dobro, u redu, ali da nije ovo neka mobilizacija, ha? Ma jesi li ti sigurno da si ovo dobro razrešio? Reč po reč. Odmah sam vidio da se radi o nečem vrlo važnom i radio sam pažljivo. Čekaj, da vidimo ponovno. Pazi, plava riba, dobro, nek mu bude. Ali pazi, kljukana... Dinastija. Ima tu i uvrede, a?
Slušaj, ipak si ti nešto tu pogrešio. Ma idem ja po šifre, pa radite sami. Ma čekaj, čekaj. Ma sigurno si razrešavao onom donjom, onom opštom šifrom, a? Jeste donj. Pa jesi, a što nisi pokušao gornjom, specijalno? Bogati, pa nisam. Pa bogati, pa nisi. Nis. E pa to će biti. To je. Ajmo brzo u kancelariju, tamo ćemo. Ajde. Pa požuri, brate. Pa žuri. Dobro, zašto razbiješ? Ja sam ti kazala jedan put, neću više ni reći da čujem o tom gospodinu Viće. Ti nećeš da me se okaneš. Sad sam se rešila, čim mi ga pomeneš, razbiću što mi prvo padne pod ruku. Pa ne govorim ja za tvoje zlo. Za što god da mi govoriš, neću da čujem, razumeš li? Gospode Bože, pa bar da kažeš da je rđav čovek, nego je dobar, ima para. I rekao je ocu da te voli. E, stvarno jesi besna. Kazala sam ti šta mi zazivaš. Dobro, šta ti je, kćeri? Šta mi je? Pitaš me šta mi je? Otvorili ste mi pismo, čitali ga možda celom svetu, pitaš me šta mi je danas? Pa hajde o svemu lepo da porazgovaramo. Ajde. O čemu? O kome? O Đoki. Šta da razgovaramo? Hoću da čujem ko je, šta je, kakav je. Kakav je, da, ja ga volim. E pa ne ide to tako, Marice. E pa ide, mamice. Do 19. godine nisam ne mislila na Ludo i ostavila sam to vama. Od 19. do 21. mislila sam i kazala sam vam, nađite me. Kad sam navršila 21. a vi nikoga niste našli, kazala sam vam, ja ću naći. E pa eto, mama, našla sam. Kako to našla sam? Nećeš valjda da kažeš da... Jeste, svršeno je ako si to htjela da pitaš. Ako ne veruješ, evo da ti pročitam šta sam mu napisala. Evo, slušaj. Ovo naprede se ne tiče, nego ovo. Ja sam ti već usmeno govorila da je moj otac, i to te se ne tiče, a taj gospodin Viće zbog koga, i to te se ne tiče, ni ostali u srezu, ni to te se ne tiče. Pa dobro, šta me se onda tiče? Evo ovo, slušaj. Ako me odista voliš, ti odmah kreni na put. Dođi ovamo i odsedni u hotel Evropi, ali nemoj izlaziti nigde u varoš. Malo je mesto, pa bi odmah pao u oči. Sedi u sobi i javi mi ceduljicom da si stigao. Ja ću tada izaći pred oci i pred majku otvoreno. Ako ne pristanu, ja ću tada doći tebi u hotel i pući će bruka kakva se nije desila od kako je sveta i veka. Tada već ni otac ni majka neće imati gde. Ovo dalje te se ne tiče, eto sad znaš, a na to mi on odgovara. Postupit ću tačno po uputstvima koja si mi u pismu naložila. Eto, jesi razumela sada, pa se po tome upravljajte i ti i otac. Bože, šta sam ja doživjela, da moja čerka ide mladiću u hotel, u kafanu. Kakva je ova današnja mladež? Onaka kakva je uvek bila mladež. Nikad toga nije bilo, nikad! Sve se promenilo. Promenilo se, mama, samo mesto i ništa više. Kako sad mesto? Pa tako lepo. Sad devojke zakazuju sastanak u kafani, a nekad je bilo na tavanu. To nije istina. A i da je istina, to je nešto sasvim drugo. Ne znam po čemu. Nepristojno je da devojka izlazi iz kuće, a tavan je u kući. Baš ti vredi. A ovo sa kafanom, da ja doživim da moje dete ide mladiću u kafanu. A ti nemoj da doživiš. Ne moram je ići tamo, možem doći ovde ako pristane. Kako ako pristanemo kad ne znamo ni ko je, ni šta je, ni odakle je? Pa pitaj me pa ću ti kazati. Pa evo pitam te. Koji ti je taj Đoka? Apotekarski pomoćnik. Jo. Zato njegovo pismo miriše na promincle. Baš si pogodila. Pa si ti dobro razmislila. Znaš li ti šta je jedan apotekarski pomoćnik? Od čega ćete živjeti? To nemoj ti da brineš. A ko će? Ne možete se hraniti prominclama, niti oblačiti u gazu i fačle. To je naša briga. A vaša da razmislite što pre. Čulo si šta u pismu piše, tako će i biti. On ako ne dođe danas, doći će sutra i kaži ocu, bruka mu ne gine. Jerotije. Nauci zavise. Moram da... Upali lampu. Hoću da... Tiho! Stvar je važna. Kad sve to završiš, izađi napolje. Moram da razgovaram nasamo s tobom, čoveče. Mora i država da razgovara sa mnom nasamo. A država je valjda preča. Grešiš, Jerotije. Grešiš. Jeste li sam? Sam. Ona naša kancelarija, prava Jurija. Tek zineš,
a neko upadne. Ovde možemo na miru da razgovaramo. Molim te, gospodine Vićo, pročitaj mi još jedan put onaj telegram, ali polako. Reč po reč. Strogo poverljivo. Prema saznanju i tragu do sada uočenom. Aha. U tome se srezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice. Čekaj, upamti dobro. Sumnjivo lice. Koje sobom nosi revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Čekaj. Pročitaj mi to još jedan put. Koje sobom nosi revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Daj da ja sam to još jedan put. Koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Čitaj dalje. Sa namerom da ih prenese preko granice. Aha, dalje. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Jedino se zna da je to mlad čovek. Učinite sve što je moguće da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spisi i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom sprovedu u Beograd. Ako vam zatreba pomoć, obratite se u moje ime susednim sredskim vlastima. Daj ovamo taj telegram. A, Gosevićo, nije ovo plava riba i svastikin but? Šta misliš, koliko je težak ovaj telegram? Pa oko... Ako hoćeš da mu znaš težinu, moraš znati šta nosi. A šta misliš, Gosevićo, šta nosi ovaj telegram? Nosi... Unapređenje. Klasu. Vama, gospodine kapetane. Pa meni, da bome. Ti onako ne mariš za unapređenje. Šta će tebi? Pa ne kažem da mi treba. Ali volio bi onako da se sredim. Znam šta da se hoćeš odlomačim, da kažeš, znam. Ali da prvo svršimo ovaj posao. Onda meni unapređenje, a tebi nevesta u kuću. Tako vi kažete. A devojka? Devojka ima da ćuti i da sluša roditelje. Gospodine kapetane, ako samo meni poverite stvar, ja ću da ga uhvatim. Dobro, da ti poverim. Da čujem kako ćeš da ga nađeš. Pa ste ovako, na osnovu ovog telegrama ja ću da uhapsim gazda Spasoja Đurića. Ubre, gospodine Vićo, kud ga ti zaoš, ja miran, bre, čovjek, čestit, najbogatiji trgovac. Pa baš zato, pa ništa neće da mu fali, od sve dobi 2-3 dana u zatvoru, postoću ja da ga pustim. Znam ja, pustio bi ti njega, pustio bi ga, ali što ne ide, bre, čoveče, ne ide, ovde lepo piše, mlad čovjek, a gazda Spaso ima 60 godina. Dobro, ajde i da ga uhapsiš, ali otkud gazda Spasoju revolucionarni i antidinastički spis? Možda mu preturiš sve hartije, šta ćeš naći? Prizemnicu tvoju, dobro i moju, a to nisu sumnjivi spisi? Jesu. Pa dobro, jesu, zato što ti ne misliš da mu platiš. Tačno, a vi? Pa ne mislim ni ja. Ali gazda Spasoje zarađuje na račun naroda, a mi smo kao vlast pozvani da zaštitimo narod od takvih globađija. I kako da ga zaštitimo, nego da zakinemo... Od gazda Spasoja. Da, bome. Nego, gospodine Vićo, spas ove države je u našim rukama. Jesu li tu svi činovnici? Svi, samo je gospodin Žika otišao u srez. Šta će tamo? Pa nije otišao, napio se. A naši činovnici, kad se neko napije, kažu obično otišao u srez. Taj mi nešto često ide u srez. Često. A zbog toga država pati. Trebalo bi nekad i o tome povesti računa. Treba da, bome. Kaži on panduru Josi. U njega je dobar rasol. Neko odnese gospodin Žika jednu testiju, pa kad se gospodin Žika rastrezni, neka dođe ovamo. A ostali? Ostali su ovde. E pa čim dođe gospodin Žika, neka svi dođu da se posavetujemo, jer stvar je važna, ozbiljna. Živeli. Gospodine, a šta?
šta velite da ja pošaljem mog poverenika Aleksu da malo procunja po varoši, a? Pa ja ne verujem da je to sumnjivo lice u varoši, ali dobro, neka on procunja. Molim te, nek zaviri svuda gde može da se zaviri. Naročito kod onoga maloga joca što ima onu kafani. Zamisli, bio mi neki dan u kancelariji, traži da mu vratim neki stari dug, ja ga učtivo izbacim. A on, on? On digne takvu dreku. Digne takvu dreku da sam odmah video da je on revolucionar. Ma ništa ne brini. Ume to, Aleksa, ume. Požuri, Gosanić, požuri. Riba. Da, plava riba, ali treba ju upecati. Treba vešto nadaći mamac, spustiti ulicu u vodu. Pa mirno, ćutiš, ne dišeš. A tek plovak zaigra. A ti, hop, iskoči ulica, a kad pogledaš, na udici unapređenje. Klasa, da bome, prošlih izbora mi izmakla, ali mi sad majci neće izmaći. Pohapsit ću pola sreza, ako ne može drugače, pa će onda rešet. Pa se, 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 što je čisto, prođe kroz rešetu. A što je sumnjivo, ostane. Pa se praćaka kao ribica u mreži. A ja samo biram. Najpre ti. Ti, golube, stegnem ga za vrat, a on samo kmekne kao jare. Mora da prizna, iako mu se ne prizne. Jesi li ti sumnjivo lice? Ja sam, gospodine, ja sam, kako da nisam. Tako te hoću, moj golube, pa odmah otrčim. Na telegraf, pa gospodinu ministru unutrašnjih dela, ta, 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 u mojim je rukama vaše sumnjivo lice, u vašim je rukama moje unapređenje. Molim za hitnu razmenu. Stigao sam. Nalazim se u hotel Evropi, soba broj 4, i ne izlazim nigde dok mi ti ne javiš. Čak ni gazdi od hotela nisam hteo reći svoje ime, da ne bi stvar odao. Kao što vidiš, postupio sam u svemu kako si ti želela. Grlite tvoj džok. Mama! Mama! Mamice, moja slatka, odi da te poljubim. Dođi, mamice! Šta je tebi, dete? Jednu reč da ti kažem i sve ćeš razumeti. Kakvu reč? Ćoka! Pa šta Ćoka? Pa to što sam ti kazala. Ćoka! Anđo! Tu si, slušaj, molim te. Idi brzo odavde, zatvori dobro vrata i pazi da neko ne prisluškuje. Ma šta je to danas? Ma šta je da je, važno je. Pozvao sam sve činovništvo ovde kod nas na savjetovanje. A zašto ti služi onda kancelarija? Pa ne mogu, brate, tamo. Što god progovoriš u kancelariji, odmah se razglasi po celoj čaši. Jao, evo ih, idu. Ajde, ajde, brzo, brzo, molim. Dobro, de, idem, dobro, idem. Dobro, samo... Idem! Uđite. Gospodo, stvar je važna, stvar je ozbiljna, mi moramo svi... Gospodin Žiko, kako je tebi? Ja vršim svoju dužnost. Tako i treba, svi moramo da vršimo svoju dužnost. Jer stvari, kao što rekoh,
ozbiljna. Mi smo se ovdje sabrali. Hoću reći, ja sam vas pozvao, gospodo. Dobre, gospodin Vićo, ti bi zbunio i najvećeg govornika. Šta me gledaš, bre, tako u oči, kao da imaš nešto da mi kažeš? A imam da vam kažem. Pa kaži onda. Poslao sam Aleksu. Aha, dobro si uradio, dobro. Šta sam ono teo da kažem? A, da, Taso, pročitaj ovaj telegram. Da. Ajde. Plava riba kljukala dinastija lokomotiva... Pa ne to, bre, ko ti to dade? Pa... Gospodin Vićo, ovo je trebalo uništiti. Ovo čitaj. Ajde. Strogo poverljivo. Jeste prema li čuli, sada... gospodo? Strogo poverljivo. Taso, evo pre svima ti kažem, noge ću ti prebiti ako zađeš po čaši i istrtljaš to što tu pročitaš. Razumeš? Razumem. E, aj sad čitaj. Strogo poverljivo. Prema saznanju i tragu do sada uočenome, u vašem se srezu nalazi izvesno sumnjivo lice. Au, gosim kapet. Au, nego šta? Izvesno sumnjivo lice koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma sa namerom da ih prenese preko granice. Lični opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlastima, jedino se zna da je to mlad čovjek. Učinite sve što je potrebno. Učinite sve što je potrebno da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spisi i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom u Beograd sprovede. A ugosika, ako vam zatreba pomoć, obratite se u moje ime i susrednim sreskim vlastima. Vlastima, nema više. Jeste li čuli, gospodo? Na nama je da spasavamo državu. U nas sada gledaju i država i dinastija. Jer ovdje je sumnjivo lice. A recite vi meni, šta je to sumnjivo lice? Ajde, Taso, ti, kaži šta je to sumnjivo lice? Ne znaš. Ajde, recite vi meni, da li je gospodin Žika sumnjivo lice? Otkogo se Žika, pa nije da su kao... Pa nije, da bome da nije. Dobro, a je li Tasa sumnjivo lice? Ajde, promerite ga dobro, pa onda recite da li je Tasa sumnjivo lice. Čekaj, pokreni se! Pa nisam otkud, slave mi nisam. Nije. Onda, recite vi meni, kako da mi u ovoj prilici postupimo? Šta ti, gospodin Žiko, na primjer, misliš? Ja ne mislim ništa. Kako, bre, ne misliš ništa? A od podne me uvatila promaja, a mene kad uvati promaja, ja ništa ne umem da mislim. Tebe često nešto vata ta promaja, gospodin Žiko, treba, bre, da ideš da se lečiš, treba da ideš u ove banje što smrde na pokvarena jaja. Jest. Dobro, ja mislim, gospodo, ovako. Prvo treba poslati jedan raspis svim predsjednicima opština. Yes. Taj raspis ćeš da napišeš ti, gospodine Milisa. Je li strogo? Strogo? Nego šta? Sunce, ti raspis da završi sa onim za svaku nemarnost po ovoj stvari odgovarat će mi lično predsjednik opštine. Tačno. A oni tamo znaju čim ide takav sršetak u mom raspisu da to znači 25 u zatvornom prostoru i bez svedoka. Razumim, gospodin kapitane. Napisat ću tako da se svi predsjednici opština čim pročitaju taj raspis počešu od ostrak. A onda, gospodine Vićo, da se pošalju panduri i konjanici da prokrstare ceo sres. Ti panduri i konjanici, gospodi, onako ništa ne rade osim što švercuju duvan i skupljaju jaja po selima za činovnike. Oni dobru paru zarade na tom švecu i zato moraju da se oduže državi. Tačno, nego šta? Ti ćeš, gospodin Vićo, da uzmeš na sebe varoš. Varoš! Ti ćeš, Taso, da prepisuješ raspise. Razumem, gospodin kapetan. Ti ćeš, gospodin Žiko, recimo, da spavaš. Dobro, ali ko će da ode u sres? Neko treba da ode i u sres. To treba sad, ko će u sres? Evo vi ovdje, gospođa kapetanica.
Ubre, gospodine Žiko, kako dode gospođa kapetanica u sred pozvaničnoj dužnosti? Ne, pa od nje se najviše plaše predsjednici opštine. Pa ono jest da je stroga, to priznajem, a što ne ide, brate, ne. A ne, brate, mislim, ja zaista ne smijem da idem, mislim, ja ne mogu da idem to, u sred. Pa ne može. Jer svakog časa može stići kakav novi telegram od gospodina ministra, neko to mora ovdje da dočeka. Pa, moram. Nego kako bi bilo, gospodine Žiko? Žiko. Da si ipak ti nekako razdremaš. Ajde, ajde. Znaš, država u ovom trenutku traži da svi budemo budni, razumeš? Ja mogu sam. Samo bi zaspao u prvoj opštini, ko zna kad bi te probudili. Gospodo, ne preostaje ništa drugo, nego da ti, gospodine Milisave, brzo svršiš taj raspis, pa da pođeš u sred. Sumijem. Aleks. Vidi, vidi. Ja još nemam vizit karte, a Aleksa ih ima. Pa znate kako je. Bio je žandar u Beogradu pred ministarskim vratima. Daj ovamo da vidim. Aleksa Žunjić, sreski špijun. Velo lud. Otkud se javno kaže da si špijun? Ne. Nije lud, nije. Pre dok je krio nije mogao ništa da dozna, a sad mu svi kazuju jedan protiv drugih. Gde je on? Tu je. Šta je? Šta je? Tu je. Lice. Onaj što ga tražimo. Sumnjivo lice. Onaj što ga tražimo, tu je. Onaj što ga tražimo, onaj što ga tražimo, pa zar ti bre majku mu ovako važnim trenucima ne umeš ništa drugo da kažeš? Ne znaš šta da kažem. Pa tu. Gde je? U hotelu Evropa stigao. Jutros? Jutros! Jutros je stigao! U, ljudi, slušaj, Aleksa, molim te, odgovaraj mi sve po redu, pusti to, jutros je stigao, jutros je stigao. Nego da ja tebe prvo i prvo pitam... Gosevićo, šta prvo da ga pitam? Kad je stigao? Kad je stigao? Jutros. To sam već pitao, čoveče. Taso, evo ti ovaj telegram i čitaj brzo, ajde. Prema saznanju i ma tragu ne, do sada uopšte. Ma ne, preskoči to. Odavde, evo tu. Ajde. Lični opis ovog sumnjivog lica nepoznati vlastima, jedino se zna da je to mlad čovjek. Čekaj, dakle, znaš mu lični opis? Pa ono jes, nije ni potrebno, jer lični opis je i onako nepoznat vlastima. Jes. A jel mlad? Mlad. A jesi li ti siguran da je mlad? Mlad. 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 Šta dalje da ga pitam? Šta... Pa dobro, pitajte ga, ljudi, i vi nešto. Samo ja ovdje pitam. Ne umem više da se setim šta da pitam. Po čemu si ti posumnjao da je taj mladić sumnjivo lice? Da bome. Po čemu si posumnjao? Jesi li ti razgovarao s njim? Jesi li razgovarao? A vi hoćete da ja vama po redu ispričam? Pa ješ, po redu, lepo sve da nam kažeš. Aj, ne znam šta ste bre navalili sa tim pitanjem, pa samo zbunjujete čovjek. Pa ja ne. Ajde sad, polako, po redu. Probudim se ja jutros, pokvare mi sat, ne znam tačno koliko je bilo, rano. Oko 5. Može biti 5:30, ali preko 6 ne može da bude. Osjetim, ništa nije kako valja. Šta? Zavija me stomak, zavija. To je od neke očetine sa spanaćem koju sam jeo pre neki dan. I od tada stomak mi nikako nije u redu.
Dizo me 2-3 puta u toku noći. 2 puta. Treći put nije. Samo sam ustao, a nisam izašao. Ali 2 puta me digo. Kažem, osjetim, nešto nije u redu. Reko, da popijem komovicu sa kičicom. Uvre, nisi ti zapeo poveće da pomene dok nam ti to ispričaš. Govori brže, čovjek. Ajde, brate. Kraće, ajde, kraće. Zamisli kao da si na saslušanju. Da, bome, kao da si na saslušanju. Zovem se Aleksa Žunjić. Star sam 40 godina. Sreski sam špijun. Sa optuženim nisam ni u kakvom srodstvu. Čekaj, obre, ali je ovaj lud za ceo Srez je lud. Počni odande kad sam te poslao da procunjaš po varoši. E, odatle da bom. Odatle? Da bom. To je lako. Ajde pa onda kreni, kad? Pa jete li ti govori? Pođem ja po naređenju Gosnvićinom da obiđem sve hotele u varoši. Pa pre svega, samo je jedan hotel u varoši. Pa ne prekidaj ga. Pa prekidajte ga, ljubo, ajde. I kako je jedan samo hotel u varoši, prvo odem u njega. Pitam gazdu, da li je imao gostiju zadnjih dana? Ima li gostiju ovih zadnjih 2-3 dana, 4? A on kaže, ima. Šta ima, da ima? Ima 2-3 nedelje kako mu niko nije prešao prag. Pa je. Pa jesi, što bi nam dolazili pa putnici ovde. Da će ovde kod nas. Vidi, sad sam zaboravio gde sam stao. Stao si kako 3 nedelje nijedan putnik nije prekoračio prag. Tu. Pa da, ima 2-3 nedelje kako mu niko nije prekoračio prag. I ja tamo mislio da krenem. Ja pošao. A gazda kaže, on se prisjeti. Ima, kaže, veli jedan od jutros. Od jutros? Dakle, od jutros. Tu smo, gospodo. Upamtite, od jutros. Od jutros. A ja pitam, a kako mu je ime? A on kaže, nije hteo da mi kaže. Tu smo. Da, tu smo. Nije hteo da kaže ime. To je vrlo sumnjivo. A ja pitam, a je li izlazio on iz sobe, je li sa nekim razgovarao, je li on? Kaže, nije, zavuko se u sobu i ne izlazi. E pa to je. Znači, nigde ne izlazi. Teo sam ja odmah da upadnem kod njega u sobu. A reko, nimuj da mu upadam u oči. Došunjam se do njegovih vrata. Poslušnem. Mrda. Čujem mrda. Mrda? Jes, mrda. Pa reko, brže bolje da pođem, da vam javim. Gospodo, on je... A ko bi drugi mogao biti? Nešto, jutro stigo. Mlad neće da kaže svoje ime, zatvorio sam sob. I mrda. Uvala ga, brzo uvati smo. More, Taso, to je ono što ga još nismo uvatili. Još nam može pobeći. A može, da bobe, da može, kad ovaj priča kako ga zavija stomak, kako ga diže noću. Nego sad govorite kako ćemo. To su opasni ljudi. Da će da se brani. Brani će. Pucat će. Hoće. Pa hoće, nego šta? Gospod Milisaj. Izvolite, gospodine. Molim te, ti si bio pod narednikom u vojsci. Jesam. Napraviti onako jedan plan. Plan! Pokaži se sad. Gospodo, sedite. U kojoj je sobi? 4. 4? 4. I siguran da je u 4? Ne, 4. Soba, čiju oduzmeo ja? Dobro. Ja mislim ovako. Da Gosnvića sa Ristom Pandurom uzme na sebe desno krilo, da krene odavde, kroz Milićevo sokače, pa kroz Miletinu baštu, ide izbije s ove strane Evrope. A ja ću sa Josom Pandurom da uzmem ovaj levo krilo, pa ću da udarim na knez Jeftin bunar kraj Mila Papuđije, pa ću da izbijem na opštinski kantar i s ove strane Evrope, a vi ćete, gospodine kapetane, da budete centar. Ko centar? Pa vi. Oj, da gađu mene, pa. Ma nema, mi ćete onako samo da, ovaj, da idete sredinom, pa sa vama će biti Tas. Tas? Pa da. Ušto mi izabraste vojsko?
Gospodine kapetane, bolje da ide sa vama, ne zato što će vam biti od pomoći, nego da ne ostane u kancelariji, jer će pobeći i sići u čašiju i rastrubiti sve. Neću, Boga mi Krasiviću, neću. Hoćeš da se, hoćeš, znam ti ja, nego da budeš sa mnom centar. Ićete tako da siđete čaršijom. Onako... I pravit ću se ko da sam pošao na pijacu, a ti tasu da nisi mrdo. I sunce ti. Kad tako opkolimo celu Evropu. Igo se, Milisave, ovu Evropu opkoli smo. Jesu. Onda ćemo da izvršimo napad. Kako napad? A tako kad se svi sjatimo, kad dođemo svi na svoje mesto, onda ćete vi, gospodin kapetane, da date znak zviždanje. Dobar je ovaj Milisavije plan, gospodine kapetane, dobar. Bre, gospodine Milisave, gde bi ti kraj bio da si ostao u vojsi pa da osvajaš Evrope? Jesu. A da pođem ja napred, da vam se nađem, a? I da prislušaš malo šta će na sve to reći građanstvo. Mm-hmm. Ako neko nešto gunđa, odmah mu zabeleži ime. Mm-hmm. Jer građanstvo treba da zna da država ne trpi gunđanje u ovako ozbiljnim okolnostima. Razumem. Gospodo, sad samo pametno i hrabro. Tasu. Molim vas, kapitan. Čekaj me na kapitan. Razumem, gospodo. Ajde. Anđo, Marice! Daj mi kacket i pištolj. Daj mi kad ti lepo kažem. Tatice, a što nam ne kažeš? Dajte mi bre kacket i pištolj, strogo vam kažem. Ma razumete li šta je tu strogost? Šta će ti pištolj? Ja sam danas centar. Šta si ti? Centar. Ma šta će ti pištolj, čoveče? Idem u lov. Šta ti to govoriš? Idem u lov na klasu. Upamti to. Jel tu, Gosrnvić? Nije. A nije. Na bome da nije, kad je vrtao sebi u glavu da mora da nađe i saučesnike. Da ga pita čovjek šta će mu saučesnice. Ovde se traži lice i traže se spisi. Jesu li tu oni spisi što su nađeni kod onoga? Ovde su. Dobro ih čuvaj. Jel ti tu poverljivi protokol? Jeste, Gosrnvić, kapitan. Izvadi ga. Izvadi ga. Zavedi. Piši. Piše. Kapetan ovoga sreza, Jerotije Pantić, izveštava gospodina ministra unutrašnjih dela da je u svome srezu pronašao i pritvorio lice koje je poverljivom depešom od 7. ovoga meseca traženo. Spisi nađeni pri njemu. Nađeni pri njemu. Oduzeti su
su. I bit će zajedno sa dotičnim pod strogom stražom. Sprovedeni u Beograd. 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 Ama, zar vi još niste telegrafisali gospodinu ministru? Pa nisam, da bome da nisam, kad onaj Vića navalio, čekajte dok ne nađemo i saučesnike, pa onda javljajte. I evo već 2 sata kako sam spasao državu, a ne izveštavam o tome gospodina ministra. Ovaj čas idem na telegraf. Poneo sam šifre i sam ću to tamo da napišem. Moram lično. Ne brinite, vratit ću se ja. A vi recite gospodinu Vići da izvede ovoga iz apse. I neka otpočne saslušavanje. Pa, zar nećete vi to lično, sam kapitan? Ama, hoću. Samo neka on počne. Pa, možemo mi da vas pričekamo. Pa, možete vi da me pričekate, ali bolje je da on počne. Da. Znaš, ti nihilisti vrlo su vešti da sakriju bombu. Znaš, pretreseš ga do gole kože, nigde ništa. Izvedeš ga na saslušanje, kako se zoveš, a on... Umjesto odgovora ispovrti bom. Hop! I sreski kapetan i sve sresko osoblje ode u vazduh. Ne brinite, vratit ću se ja, ali neko mora ostati da nastavi istragu. Da izvesti o tome gospodina ministra. E, zato vi lepo počnite, a ja ako vidim da ovaj ne baca ništa, onda evo i mene. Aha, a mi onako bom... Ma, možda neće baciti ništa. Ma da. A bolje biti obazriv. Tako. I recite gospodinu Vići da pozove 2 građanina kao prisutnike, jer stvar je krivična. Ne može se bez prisutnih građanina isleđivati. Idem ja da pošaljem telegram. Bre, Alce. Prepo kapetan, a? A da si ga video kad smo osvajali Evropu. Pa kako je bilo i ne pričaš? Pa napravio sam mu najlepši plan. Ma sam bi mi Bismarck čestital. Šta vredi kad se ne držimo dogovora? Pa jeste li svi onako u jednom? Kapitan ni stigo na lice mesta. Jeli? A Vića? Pa ja i Vića došli smo isto vreme. Gosin Žiko, otišao je gosin kapetan. Znam da je otišao, pa šta? Pa to znaš, gosin Žiko, kako ti rekao, taj Josif iz Trbušnice. Uvraćao kod mene ko čovek u dućan. Jes čuo, baš si ti neki neučtiv čovek. Pa kako to oca mu ne pomisli malo? Ovi činovnici padoše s nogu radeći, pa je red da se malo odmore, da kao ljudi progovore reč dve. Pa šta ti? Čekaj! Neće taj tvoj Josip iz Trbušnice da se istopi za 2 dana, niti će Trbušnica da se raseli. Čekaj, ko si čekao do sad? Čekaj još 2-3 dana. Pa ja velim... Šta ima ti da veliš? Ajde napoj. Naprijed, dok završim razgovor, pa ću ja tebe lepo da pozovem i da te na tenane kao čovjeka saslušam. Gosin Žiko, pa ja već dolazim 3 mjeseca. Pa 3 mjeseca nego šta? Šta bi ti teo? Da svršiš posao za 3 dana? Dete jedno bre od 1000 mjeseca pa ga čekaš 9 mjeseci, a ti bi teo da ti ja tvoga grmalja iz Trbušnice dam za 3 dana? Pravda. To je strpljenje. Upamti to. Pa nemoj da nasrćeš na pravdu ko juna, nego čekaj. Ajde naprije. Pa ću poslije da te zovem i da te saslušam. Dobro. Na te nane, ajde. Dobro, ako si Žiko. Dobro. Ajde. Dobro. Dobro, ne brani. I, mirisa me. Onda? Onda. Ja i Vića uđemo sami. Steklo nam se srce. Znaš i sami. Jednako šapućemo i dogovaramo se. Ja predlažem da uzmemo jedan džak. Pa da na jedan put upadnemo u sobu i da mu nabijemo džak na glavu. Tamo se mi tako dogovaramo kad dođe sobarica. I kaže, ma ljudi, ne bojte se. Pa pitam ko ja.
Pa pita, ja sam ga, kaže, jutros pomilovala za podvaljak. Pa me ko rukavica i miriše na parfim. Pa mi onako vrtimo glavom, pa može čovjek imati meku kožu i mirisati na parfim. Pa opet ima revolver u džepu, razumeš? Ja ću da kidišem na njega, kaže sobarica. I zakucana ona vrata. A onaj odande odgovara, ko golub, slobodno. Slobodno, ju sunci ti kad reče ono, slobodno, nama zaigra srce. I siđe u pantalon. Joj, siđe, bome, siđe. Slušaj, ja sam kadar. Golim grudima da nasrnem na čitav bataljon neprijatelja. Samo kad imam gde da se zaklanim. Nije to zato što me je strah, ne, nego zato, brate, što mi je žao da poginem. Ilija, ko je prvi ušao u sobu? Sobarica! Onaj? Eto ti, gosobiće, pa nek ti on kaže. Šta to? Ma pričam, gosobiće, kako se kapetan jutro su uplašio. Kukavica! Kukavica, ljudi, molim vas, imamo krupnu stvar u rukama. Gosožiko, mogli smo 15 njih da pohapsimo, a on se uplašio. A gde je on sad? Otišao na telegraf da pošalje depešu ministru. Pa zašto, brate, mene nije čekao da mu ja konceptiram kao i uvek? Ne znam. Ko zna šta sve on može da napiše? Ma jeste. Pa nije to toliko zbog depeše, nego otišao da se ukloni dok mi ne izvršimo saslušanje na Doni. Kako? Zar on neće prisustovati? Neće. Veli, može ona imati bombu, pa bombu. Bum! Nego reče da ti počneš isleđenje dok on ne dođe. Ovako i ne treba. Volim sam da rukovodim celu stvar. Ko sam Milisave? I ja. Dajte mi one spise, nađe nekog optuženog. Odmah, evo, a kapetan kaže da treba i dva građanina prisutni. Jes. Koga da uzmemo? Pa jednog imamo ovde, a drugog... U, Boga mi, imam i drugog. Juče sam uhapsio Spasu Meandžiju. Pa zar i zapsa? Pa što, brate, ako i zapsa nje građanin? Nije da kaže da je za neki zločin, nego onako proturao lažne dinare. Pa nije ih on kovao, nego onako proturao ih. Pa eto i gospodin kapetan kad ne iđe na olovni groš, on ga izdvoji veli, bit će dobar za tas kad idem u crku. Pa daj mi te tvoje građane. Lepo! Neka uđe gazda Miladin i kaži Apsandži neka uvede Spasu Meandži. Ti ćeš, Milisave, da vodiš zapisnik. Ja ću. Poverljiv je i posle toga ide ministar. Ja ću, razumije se. Izvoli. Pa taj Josif iz Trbušnice uvraća ko čovek kod mene u dućan. Kaže mi... Ako mi još jednom pomeneš tog Josifa iz Trbušnice, ja ću te divitom uglavu, jesi li čuo? Čuo? Ali ja mislim... Treba da misliš. Pozvao sam te ovde da budeš građanin, a kad si građanin, onda nema šta da misliš. Gospodine, ustupite mi svoje mesto. A izvoli, sedi, to sam vidio. Evo, to je taj građanin iz Apse. Ni za šta, gosen Žiko, bod, ni za šta. Ne, pa verujem ja tebi. Samo, to si proturao one lažne dinare, to je bilo onako šale radi. Znaš kako je, gosen Žiko, u brzini. Ne viči, znam da bome, u brzini primiš i u brzini daš. Jeste, gosen Žiko. Samo ne valja što smo ti u fioci našli 100 i nešto lažni dinara. Pa znaš kako je, gosen Žiko, nabralo se. Dođe mušterija, traži oku vina. Jeste, pa mu ti daš oku rđevog vina, on tebi rđev dinar. Jeste, gosen Žiko, kako ti kaže. Jeste, za ovaj put će da ti prođe. Znaš, treba mi jedan građanin koji nije osuđivan, pa pošto je u ovoj varošici teško naći građanina koji nije osuđivan, to i ako tebe osudim, prema tome za ovaj put će da te prođe, pa... Samo da promeniš ono vino, ono ti vino nije dobro. Oću, gosen Žiko, evo izvolite preko sutra novo bure ću otvoriti. E, lepo, ajde sad tamo kod gosen Vići. Jel vi znate zašto ste ovdje? Ne znamo, gosen Vići. Ne znamo, gosen Vići, ne znam. Treba da saslušam jednog političkog.
pa mi po zakonu treba dva građanina. Donesi stolicu iz praktikanske sobe. Ako da postojimo ga se više. Da postojimo ga se više. Ne biva. Ima tu sat i više posta. Aj, pristupte. Šta je, moj? Šta je? Napodo se! Jumsto se grdno, napodo! Pa da bome, kada nas toke Josa uzima tacinu, stolicu. Vidi, volite, metli u igru. Joj, što me zasvrbe, ali do srca me zasvrbe. I pa i ti, brate, ko da ti oko s te strane, ništa šala, brate. Činovnici vole da se šale među sobom, aje, sedi sad sobom, sedi. Sedi. Sedi! Jesu li ti, gospodine Milisave, previo tabak? Jesam! Napiši mu tamo rađeno i upiši imena prisutnika. Učinjeno! Dovedi mi onog gospodina iz apse. Kojeg? Onog jutrošnjeg, kao da su ti apsane pune, gospode, pa ne znaš kojeg. A jes. Si napisao zaglavlje? Jes. Upisao sve ove? Jes. Slušajte mi. Da ne pričate u čaršiji što ovde vidite i čujete, jer ovo je državna tajna. Ako samo jednu reč lanete, isprebijat ću vas. Pamtite samo ono što vam ja kažem, dopamtite, jasno? Ma nećemo... Sedi! Priđi bliže. Skidaj tu šerpu s glave. Molim lepo. Kako ti je ime i prezime? Đorđe Ristić. Odakle si rodom? Iz Pančeva. Pišeš li, gospodine Milisave? Piše. Kako ti je zanimanje? Apotekarski pomoćnik. Aha, apotekarski pomoćnik. Zapiši mu, gospodine Milisave, tako kako on kaže, a posle ćemo već da vidimo. Ja. Koliko ti je godina? 26. Piši. Jesi li bio osuđivan? Nisam. Čekaj, ne prekidaj! Jesi li bio osuđivan i zašta? Nisam. Piši, gospodine Milisave, piši. A znaš li ti zašto si uhapšen? Ne znam. Možeš li ti meni da kažeš zašto si i kojim poslom došao u ovu varoš? Ne mogu. To je tajna. Ha, tajna! Tu smo! Tajna, tu smo. Piši, Milisave. Piši, Upitan. Kojim je poslom došao u ovo svetsku varoš. U svetsku varoš. Izjavljuje. Da je došao po izvesnim tajnim poslovima. Po izvesnim tajnim, da stavim veliko T. Malo T. A malo T. Tajnim poslovima. Za koje vlasti ne smeju znati. Molim vas, ja nisam tako kazao. Je li tako kazao? Tako si kazao. Molim vas, pa ja sam rekao, je to moja tajna? Pa tvoja, pa razume se da je tvoja tajna. Ali sada, pošto smo te ulovili, sad je naša! Je to taj? Dakle, ti si taj, a? Izabrao si baš ovuda. Kroz moj srez, a? Mali si ti, brajko moj, da meni promakneš. Mali. Jesi li počeo, gospodine Vićo? Jesam. Jel kazao ime, prezime, godine? Jeste. Dobro. A šta će ovi ovdje? Građani! Prisutni! Prisutni! Aha, jes. Gospodine Vićo, jesi ti kazao im građanima da drže jezik za zube? Jeste. Kazao sam im, gospodine kapitane. Obesiću vas za jezik ako čujem da krčmite u državnu tajnu po čaši. Ma joko se, kapitane, nećemo... Dakle, ti si taj, golube moj. Priznaje li? Priznaje. Ne priznajem ja ništa. Ako ne priznaješ, priznaćeš. Jer ja sam već telegrafisao gospodinu ministru da si priznao.
A ne možeš ti tek tako da menjaš navode vlasti. Gosanović, pročitaj mi ovaj telegram što sam napisao gospodinu Minita, a ti pažljivo slušaj. Od reči do reči zapamti sve i posle isto da kažeš na saslušanju. Ajde. Gospodinu ministru unutrašnjih dela Beograd, uloživši nečuven trud i požrtvovanje, uspeo sam uhvatiti lice o kome govori telegram POV 4742. Prilikom hvatanja izložio sam lično život opasnosti, jer je zlikovac nasrnuo na mene i tek posle očajne borbe uspeo sam savladati ga. Gospodine kapetane, šta je? Pa šta je? Ko je bio centar? Ajde, kaži, ko je bio centar? Znam, ali niste ni bili na licu mesta. Pa šta? Ali ja se nisam branio. Pa što se nisi branio? Ko ti je kriv? Čitaj dalje. Iz priznanja okrivljenog izlazi da je on nihilista u vezi sa najvećim inozemskim revolucionarima. Ja nisam zlikovac. Ćut, bre. Ja nisam ni za šta kriv. Ćut, bre. Ja protestujem. Ćut, bre. Ćut, bre. Vidi ti njega. Misli, zvao ga neko da on ovde govori. Ja. I da mu je bila namera kako dinastiju, tako i celu državu baciti u vazduh. Da, bom. Iz spisa nađenih pri njemu vide se jasno te njegove namere. Molim za dalja uputstva. E, tako, brate. E, si čuo sad? I kako sad ti možeš da govoriš drugčije nego što sam ja javio gospodinu ministru? Yes. Tako, ajde. Gospodin ministar, jesi ti zapisao da je on sve priznao? Jesam. Ja ga još nisam sve pitao. Pa si ga pitao šta je po zanimanju? Apotekarski pomoćnik. Šta? Apotekarski pomoćnik? Jes. Tako on kaže. Pa on tako može da kaže i da je pevac u crkvi Svetoga Marka. Jes. Ali mi smo zato tu, yes, da cenimo njegov iskaz. Jes. Apotekarski pomoćnik. Otkud bre, apotekarski pomoćnik može da bude revolucionar? Pa ne. Gospodine Milisave, ja. Piši ti njemu da je on mašinski šloser. Ili još bolje, piši mu da je bivši ruski oficir. Pa šta, to si ti, brajko moj, to. Ja sam apotekarski pomoćnik. Pa što ga si, kapitone? Može i to. Pa jes, imaš ti pravo, Gosanžiko, i ti apotekari mešaju otrove, bengalske vatre i razne druge opasne stvari. Dobro, neka si ti apotekarski pomoćnik, ali moraš da priznaš, brate, da si nosio antidinastičke spise. Ne priznajem. Ili ne priznaješ? Šta je ono tamo? Šta? To su moje hartije, uzeli su mi iz džepa. Pa da, bome, da su tvoje hartije, to je ono, to te kolje. Boje ti je, bre, priznaj sve lepo, pošteno. Ljudi, ja ne znam šta da priznam. Ako ti ne znaš šta da priznaš, ja ću da te naučim. Gosanviću, jesu li pregledane te njegove hartije? Nisu još, gospodine kapitane. E, ajde prvo to da svršimo, gospodine Vić. Ja to ne dozvoljavam, to su moje sasvim privatne stvari. Vidi, vidi, privatne stvari. A to što hoćeš da baciš državu u vazduh, je li to tvoja privatna stvar? A? Sve mora se pročitati, sve. Ja vas lepo molim. Piši, gospodine Milisave. Odmah samo da umuknem, gospodin kapitane. A zatim se prešlo na čitanje spisa i hartija nađenih kod optuženoga u... Unutrašnjem džepu od kaputa. Nađenih kod optuženog u specijalno napravljenom unutrašnjem džepu od kaputa. Jesi li zapisao, gospodine ministre? Nisam, ću zapisati. A sad, gospodine Vićo, čitaj sve po redu. Ali molim vas lepo. Šta ti, bre, mene imaš da moliš? Ni ti mene, ni ja tebe. Tebi jasno, bre, da si ovdje u rukama vlasti. A kad je neko u rukama vlasti, ima da čuti i da sluša. Jasno? Čitaj. Veš dat babasari na pranje. Eto vidi! Ko zna šta se tu krije, jer vi revolucionari imate tamo neke šifre, pa jedno pišete, a drugo znači. Gospodine Žiko, molim te, obrati ti pažnju na ovo, molim te. 12 marama za nos. 12. Marava zelo, da? Kobajagi, a? Ja. Ajde, kaži, šta si mislio pod ovim, a? Pa to što piše. Aj, čitaj ga seć. Ajde. 6 košulja, 3 peškira, 4 paragaća. Aha. Gosanžiko, zar ti ovo ne dođe kao neki raspored vojnih jedinica, a?
Šta si time hteo da kažeš? To što piše! To što piše, jeli? Slušaj, mladiću, da ja tebi dam ovako jedan savjet kao roditelj. Tebi za ovu krivicu ne gine kuršom u čelo, pa priznao ti to ili ne. Onda što ne bi priznao, brate? Jer kad bi priznao, ti bi imao bar jednu olakšavajuću okolnost. Pa kad te vežu za kolac, ti bi ona mirne duše mogao sebi da kažeš, ginem, ali imam jednu olakšavajuću okolnost. Veruj mi, mladiću, ja to tebi kao roditelj govorim, radi tvoje budućnosti. Gospodine kapetane, šta to pričate? Kakav kolac, kakav kuršum? Pa ja nisam ni za šta kriv! Dobro, ja sam hteo lepim da ga privolim, ti ne pristaješ, u redu, kajaćeš se, ali bit će dockan. Čitaj. Nema više ništa na ovoj karti, ali ima jedan notes. E, da vidimo što ima u njemu. Na prvoj strani nema ništa, ima neki datum. Ovde ima neka pesma. Je li pesma, krv, oružje, sloboda, revolucija, to mi ja vas, čitaj! Ja vas lepo molim, gospodine kapetane. Čekaj, ti hoćeš da priznaš pa da ne čitam? Pa ma nemam šta da priznam. E, onda čitaj. Svaki dušo moja snosi ljubav razno, al meni je bez teb uvek srce prazno. Cvrć! Pa ti to bre nešto kao iz lire, a? Pa imaš i te nešto bre opasnije, čoveče. Ovo nije ništa. Ajde, čitaj dalje, ima još nešto? Ima. E, ajde. Ja te volim dušo, žarom srca svoga, ti si meni zvezda žića mlađaga. Svirajte mi tamburaši, jedan, dva, oka, sa... Ej, ko su Žiko, je tako, a? Liči po vama. Sram te bilo, bre. I ti si mi neki revolucionar, 12 marama za nos, peškiri, košulje, kamo puške, bre, bombe, a ne... 4 para gaća. I da si makar napisao ljudski jednu ovako revolucionarnu proklamaciju, pa da je policiji čisto milo, bre, da ti stavi okove na noge. A ti, dušo moja, žića mlađa noga, jen dva obza zemlji. Sram te bilo. Ima na ovoj strani neki zapis. Čitaj. Rotivu zatvora. Rotivu zatvora. To. Znaš, ovi novi ljudi, oni su, znaš, i protiv vojske, i protiv činovništva, i protiv zatvora. Znaš, ovo protiv zatvora, to je politički naslov, sa vremen moglo bi to da bude. Dobro, što se ove vojske tiče, ja se mnogo ne razumem u to, ali što se tiče činovništva, nek sačekaju, brate, još 8 godina, da napunim godine, za punu penziju, pa nek ukidaju onda. A stavi ti... zatvore da ukinuš, jel? A, pa gdje bi ja tebe od jutra zdržao da su ukinuti zatvore? Ajde, kaži sam, gdje? Moj brajko, nego da čujem ja šta piše tu protiv zatvora. Karava. U jednu čašu vruće vode metni kašiku gorke soli rastvori, to ispi i šetaj malo zati. A čekaj, to je ono za stomak. Najpodesnije sredstvo ricinus koji se može uzimati u pivu... mleku ili običnoj... Pa čekaj, Rusa Žiko, ti ovo prepiši, ti patiš od tih stvari. Je li to sve? Ovdje ima još jedno pismo. E, to ne dozvoljam! Ne, upavac! Ubi me! Držte ga, čvrsto taj preti! To se mi Piši, možda samo da umorči. Piši da je nasrno na moj život. Na vaš život. Vidiš, gospodine Viđo, da sam tačno javio ministru, da sam s opasnošću po život vršio istragu, ali ne marim. Ne marim ni život da dam, samo ako je potreban ovoj državi. Čitaj, Gosavićo, čitaj, izgleda sad tek nailazi ono. Glavno, čitaj. Moj otac, iako je sreski kapetan, starovremski je čovek ili, ako hoćeš iskreno da ti kažem, glup je i ograničen. On je pre bio poštar, pa je tamo nešto zabrljao, te su ga najurili iz službe, pa je docnije prešao u policiju. Čekaj, ko to piše? Vaša ćerka, gospodine kapitane. To ne može biti. Otkud moja ćerka pa tako pismena? Ako ne verujete, evo proverite.
Marica. Marica. A, Ugosin Vićo, pa li se to na mene odnosi? Pa na vas, gospodine kapetane. Pa i ja bih to rekao. Odmah sam se poznao. A vas dvojica, bre, nemoj da mi slušate ovde svašta. Niste vi pozvani da sve čujete. Pa nećemo se kapetane, neće. Ovo pismo, gospodin Vićo, neće da se čita. Mora, gospodine kapetane. Ma nemoj, gde piše da moraju da se čitaju pisma koje piše moja ćerka? Pa to je dokument nađen u džepu kod okrivljenog. A ovo je istraga. A pošto ja vodim istragu, to hoću da se držim zakonskih propisa. E, blago zakonu za koji se ti držiš. Iz ovog se pisma jasno vidi da gospođica nekog voli. I zato se prema domaćim čestitim sinovima ovako ponaša. A, tebe to boli, a? To je moja stvar šta mene boli. Ja samo hoću da se pismo čita radi potpunosti istrage. Jok! Neće da se čita. E, onda, gospodine kapetane, ja odoh. Kuda bre? Da podnesem ostavku na telegraf. Da gospodinu ministru podnesem telegrafsku ostavku. I da mu kažem... Zašto je podnosio? Do ovde mi je došlo. Ja se mučim i hvatam razbojnika. Vi telegrafirate sa opasnošću života. Uhvatio sam ga, ja to gutam i trpim, jer imam neka druga obećanja. A ono, gospođica piše ljubavna pisma. Pa sad vi još ne date da se čita, ono mora da se čita. Čekaj, bre, čekaj, stani malo. Gospodin Žiko, jel ovo mora da se čita? Pa ono... Mora. Gospodine kapetane, bolje ga nemojte čitati. Ti da, ćutiš, tebe niko ništa nije pitao. Gospodine Milisa, je li ovo pismo mora da se čita? Pa mora. Dobro, ako mora, ti, gospodine Vićo, sedi i nastavi svoj posao, a pismo ćeš da čitaš ti, gospodine Žiko, baš da ga ne uživa gospodin Vića. Jel iz početka? Ne! Što smo čuli, čuli smo. Čitaj odande gde smo stali. A doci je prešao u policiju, pa on i majka navalili da pođem za jednog sreskog pisara, jednog preispoljnog klipana koji liči na petla. Inače je nitkom i lopom proklasni, te ceo svet pišti od njega. Ja ne dozvoljavam da se čita to pismo. Mora. Sad ja hoću da se držim zakonskih propisa. Ja to neću da trpim. Ja ne dozvoljavam. Pa tebi pade na pamet zakon, gospodine Vić, a ne meni. To je sramota da jedna gospođica, ćerka našeg starešine... Izgrdi tog istog starešine. Pa to je nešto drugo. Zašto drugo? Pa to je vaša familijarna stvar, ali ovo je uvreda u zvaničnoj dužnosti i... Ja ću da podnesem tužbu za nanetu mi uvredu. Tačno, podnesi je meni. Znam ja kome ću je podneti. Gde mi je otac? Vratite mi Đoku! Pa šta je to tamo? Čoveče, ako si muž, ako si otac, ako si vlast, pomaži čoveče! Jo. Kakav je to lom? Porazbijati ćerka sve po kući. Malo je što nam okači ovde svima repove, nego sad i kuću razbija. Gde je ona? Evo me. Đoko! Jo, slatki moj Đoko! Pustite ga. Pustite ga! Đoka! To je Đoka? Da, to je Đoka. Bog i duša, on je miriše na promincle. Onaj Đoka. Jeste, mama, ja sam ti kazala da će doći. Evo, došao je. Išla sam u hotel da ga tražim. Ko išao? Ja. Šta ti ima da ideš? Nisi ti određena da ga hvataš. Tako, čula sam da je uhapšen. Dobro, čula si. Sad si ga i videla. A sad, ajde tamo u sobu, jer mi ovde mora da nastavimo posao. Ne, ja neću da se odvojim od njega. A sada ću ga pred celim svetom zagrliti i niko nas ne može odvojiti, niko. Ja protestujem. Pa, molim, ovo je kancelarija. Amo, čekaj bre, šta si sad pa ti zaurlao? Molim da se upiše u protokol da se u kancelariji privatna lica grle i ljube. Pusti prvo mene da ja pre...
prečistim račune. Ja protestujem u ime državnog morala i izjavljujem u ime države da ovo više svojim očima ne mogu da gledam. Izvolite sami nastaviti istragu. I sunce ti ode, Gosavića. Ima pravo čovjek. Ovo je uvreda u zvaničnoj dužnosti. Ako ćemo iskreno jesti. A vi? A vi? Šta ćete vi ovdje, a? Šta ste se vi iskupili? I ovo ga našelija. I vi nas dvojice. Napravili se i vraci na jednoga čokere, jednoga potekarskog pomoćnika napolje. Jerotije. Ćuti. Oči. Ćuti. Gospodine kapetane. Ćuti, Đoko, ćuti. Sve si mi ti ovo onako apotekarski zamesu. Ali htio sam... Ćuti! Anđo, skloni mi ih ispred očiju. Skloni mi ih da ih više ne gledam, jer mi se smrklo. Videste li vi, ljudi, šta ovo bi? A vidite se. I sad, gospodin ministar, sigurno čita moj telegram. Nasrnuo na moj život. A on ovdje nasrnuo na moju čerku. Znam šta hoćeš da kažeš, nasrnula ona na njega. Yeah. Ali to ti je isto. Pućiće bruka po celoj čaši, a ona je vića će da razglasi na sve strane. Pa jeste, oće, naljutio se mnogo. A šta misliš, kud je otišao on? Pa valjda na telegraf. Na telegraf? Da. Šta će on tamo? Pa valjda da telegrafira ministru. Ministru? Jeste. A šta on bre ima da telegrafira ministru? Molim te, gospodine ministre. Što ćete? Molim te, požuri brzo za njim i kaži mu da se ne šali slučajno da mi muti vodu. Dosta mi je zamutio ovaj džoka. Čekaj, čuj, gospodine ministre. Ako neće da posluša, kaži telegrafista da ne sme da otkuca ni jedan telegram. Ma komu ga podneo, dok ja lično ne pregledam. Dok vi lično pregledate. Cenzura. More, kad je u pitanju država i dinastija, gospodin Žiko, zavešću ja i cenzuru, i torturu, i sekvesturu, i pozituru, i udarit ću ako treba svakome 25 po turu, u zatvorenom prostoru i bez svedoka. Ajde, potrčat ću. Gospodin Žiko, šta sad? Šta mi sad savjetuješ? Kud ću i šta ću s ovim Đokom? Pa ovaj, ja bih rekao... Hajde, govori ako Boga znaš. Pa, vi ste stari, iskusan policajac, pa znate kako se u takvim prilikama radi. A i da znam, sad mi ništa ne pada na pamet. Pa mislim da pustite Đoku da pobegne iz zatvora, a da gospodinu ministru pošaljete telegram. I pored strogog nadzora, ono sumnjivo lice, noćas pobeglo iz zatvora. Pobeglo. Mm-hmm. Pobeglo. Dobro, može Đoka i da pobegne, ali spisi. Gospodin ministar će mi odmah odgovoriti. Pobegao, u redu pobegao, ali pošalji mi spise. A šta ja da mu pošaljem, gospodin Žik? Onaj lek protiv zatvora? Ili možda ono pismo u kome smo namolovani, ja i gospodin Žića? Ajde, reci, šta? Pa jest. Depeš, daj ovam. Ministar. Ja ovo ne smijem da čitam. Molim te, čitajte, gospodin Žika. Molim. Joj. Uf. Lice o kome je reč u vašem telegramu od 17. ovog mjeseca uhvaćeno je u srezu Ivanjičkom. Na zdravlje. Lice koje ste vi uhvatili verovatno je jedno od takvih. Stoga ga sprovedite u Beograd pod strogom stražom zajedno sa svima spisima pri njemu nađenim. Na zdravlje. Šta sad, moj gospodin Žiko? Pa morat ćete ga sprovesti. Morat ću da ga sprovedem
vezanog ako treba. Metnuću ga u džak ko mačku, pa ću tako da ga šaljem za Beograd. Ali šta ću sa spisima? Vidiš da gospodin ministar ima pik baš na spise. Ako ćete mene da poslušate, najbolje će biti da vi odete u onu sobu, pa da blagoslovite proševinu, pa onda sa svojom čerkom i zetom Đokom vi lično da otputujete za Beograd, a onda vi lično sami kod gospodina ministra. Misliš da će tako biti dobro? Pa, slušaj, gotovo da ti imaš pravo. Sam ga sprovedem, sam ponesem i te spise. I da bome, mogu reći gospodin ministru da je sve to zamesio gospodin Vića iz Ljubomore. Njemu služba i onako ne treba, ima on paricu. Imaš pravo, gospodin Žiko, tako ću da uradim. Baš tako. Pa taj Josif iz Trbušnice uvraća tako kod mene u dućan češće. Al ko? Ko čovek? Ej, gospodin Žiko, me slušaš? Gospodin Žiko? Gospodin Žiko? Gospodin Žiko?